Zdravo drugari! Dobrodošli u novu epizodu Muzejske azbuke. Danas ćemo se upoznati sa predmetima na slovo L, Lj i M. Da li ste znali da u Narodnom muzeju u Leskovcu postoji stalna taktilna postavka? Taktilna postavka. Šta je to? Taktilna postavka je izložba na kojoj možemo dodirivati predmete i putem čula dodira osetiti njihov oblik. Taktilne izložbe namenjene su slepim i slabovidim osobama koje dodirom upoznaju svet. Hej, vidi šta je ovo? Lampa. Čuo sam da kad protrljaš lampu, iz nje izađe dobar duh. Stvarno? Šta ćeš poželeti? Poželit ću da mi donese novu igračku. Lampa. Lampe od pečene zemlje korišćene su za osvetljenje prostora. Osnovni delovi lampe su rezervoar, kljun i drška. Na gornjem delu rezervoara nalazi se otvor za sipanje ulja u koje se potapa tkanina koja služi kao fitilj. Na sredini lampe nalaze se rupice za dovod vazduha što sprečava pucanje lampe dok gori. Ovakve lampe su korišćene za osvetljavanje domova i kao rasveta na javnim građevinama. Šta se to čuje? Šta mu je to u ruci i zašto tako grozno miriše? Lula. Najpopularniji način pušenja duvana bio je pomoću lule. Pušilo se iz dvodelnih lula od gline koje su imale kratak vrat u koji se uglavljivala duga drvena cev. Bile su malih dimenzija i različitih oblika. Često su pravljene u obliku cveta. Duvan su u Srbiju doneli Turci, a majstori koji su pravili lule zvali su se luladžije. Kosta, znaš da je pušenje štetno po zdravlje? Da, i baš je bez veze. Jaj, probudila se moja sestrica. Ne brini, Kosta, stavit ću je u ljuljku. Ljuljka, lelejka. Ljuljka je pravougaona tkanica sa dugim trakama u kojoj su se nosile i ljuljale bebe. To je vrsta viseće kolevke napravljene od mekane vunene čerge. U ljuljkama, lelejkama, majke su čuvale bebe dok su radile u polju. Zaspi mi, zaspi, detence, zaspi mi, čedo nanino, nek raste ruža rumena, nek raste nani od mena. Tara, šta radiš? Hajmo napolje. Meljem kafu. Mlin za kafu. Kafa je nekada bila skupa. Uvozila se i prodavala u zrnu, pa su ljudi morali sami da je melju. Zašto su koristili mlinove? Kroz istoriju vidimo različite sprave za usitnjavanje zrnevlja, a posebnu vrstu činili su ručni mlinovi. Mlinovi su izrađivani od metala i imali su ručicu za pokretanje noža, žrvnja kojim se sitnilo zrno. Kosta, molim te ugrej mangal da skuvamo baki kafu. Važi, a onda možemo napolje. Mangal.
Mangal je posuda za blago zagrevanje prostorija. Izrađen je od bakara. Sa strane ima ručice koje omogućavaju prenošenje iz sobe u sobu. Koristio se tokom 19. veka u gradskim kućama. U mangalu se palio drveni ugalj i na njemu se kuvala kafa ili se zagrevalo jelo. Tara, vidi šta ja znam. Deco, je li gotova moja kafa? Jeste, bako? Kosta, ne igraj se tom šoljom, prosućeš bakinu kafu. Drugari, vidimo se sledeće nedelje sa novim slovima. I ne zaboravite, u petak izlazi novi kviz. Vidimo se!